Prvo što ću raditi, 2 kg opranog paradajza iseći ću na pola. Prvo ću odstraniti ovaj deo i preseći ga na polovine. I tako ću odraditi sav paradajz. Isekla sam paradajz, a ovde sam pripremila tegle koje sam sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta. I sada ću paradajz poređati u teglu. I poređate paradajz ovako. I tako ređamo sve tegle. Kada sam poređala paradajz, sada ću iseći 3 čena belog luka. U svaku teglu po 1 čen belog luka. Sečem ga ovako na listiće. I u teglu dodajem iseckan čen belog luka. Dodajem nekoliko zrna bibera. Na vrh kašičice slačice. Dodat ću i par zrna korijandera. Napravit ću marinadu, u šerpu sipam litar vode. U vodu dodajem 6 kašika šećera, kašiku soli i 50 ml 9% sirćeta. Uključujem šporet i sačekat ću da marinada proključa. Dok čekam da preliv proključa, sterilisat ću i poklopce. Sačekat ću da voda provri i sterilisat ću ih 10 minuta. Preliv je proključao i sklanjam ga sa šporeta. Vreo preliv sipaću u tegle. Meni je litar preliva bilo dovoljno za 3 tegle od 700 ml. Ako vam zafali preliv, napravite još. I ovako sterilisane poklopce odmah ću spustiti na teglu. I na kraju poklopce čvrsto zatvorite. Pomognite se sa krpom jer je izuzetno vruće. I ovako pripremljenu zimnicu prekrijete sa frotirom i ostavite da se postepeno ohladi. Ovako pripremljena može trajati i više od godinu dana. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam i oprala ovde 1,5 kg paradajza. Kada kupujete paradajz, gledajte da budu neoštećeni plodovi. A ovde imam i veću teglu od 2,5 litre. Prvo što ću raditi, poređat ću paradajz u teglu. Lagano ga spuštajte da ga ne biste oštetili. Poređala sam paradajz u teglu i sada će mi trebati proključala voda. I ovako proključalu vodu preliću preko paradajza. Poklopit ću sa poklopcem i ostaviti ovako da odstoji 15 minuta. Nakon 15 minuta stajanja, vodu iz tegle presuću u šerpu. Na ovu količinu vode stavljam 50 g šećera, 50 ml sirćeta 9% i 2 kašičice soli.
Ovo je mera za teglu od 2,5 litre, a vi pravite mere proporcionalno prema vašim potrebama. Zatim šerpu stavljamo na šporet. Uključujem šporet, malo ću promešati i sačekat ću da tečnost proključa. Dok čekam da voda proključa, usitnit ću 1 glavicu belog luka. Usitnila sam beli luk, voda je proključala i sklanjam je sa šporeta. Prvo ću u teglu sipati usitnjen beli luk. I zatim ću naliti proključali preliv. Obrisat ću vrh tegle da može lepo da nalegne poklopac i zatvorit ću sa čistim i novim poklopcem. Pazite samo, tegla je vrela, pa se pomognite sa krpom. Sada ću malo promačkati teglu, da se svuda rasporedi beli luk. I ovako pripremljen paradajz zove se paradajz u snegu. I ovako pripremljen paradajz ostavite postepeno da se ohladi, nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Koristite ga za pripremu raznih jela, soseva ili kao salatu. Može da stoji godinu dana i duže. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam 2 kg opranog paradajza i prvo što ću raditi, sa donje strane paradajza zaseći ću svaki ovako u obliku krstića. U šerpu sam sipala litar vode i sačekat ću da voda proključa. Ovde sam pripremila činiju sa hladnom vodom. U proključalu vodu spuštam paradajz da se blanšira 30 sekundi. Paradajz sada vadim iz proključale vode u činiju sa hladnom vodom i ostavljam da stoji takođe 30 sekundi. Nakon što je paradajz odstojao u hladnoj vodi, oljuštit ću košicu. Vidite kako se to lagano radi. I ovako očišćen paradajz preseći ću na pola i očistiti središnji deo. A paradajz ćemo iseći na manje kockice. I ovako isečen paradajz prebacit ću u činiju. Pripremila sam oprane čiste tegle i punit ću ih sa paradajzom. Malo ću posoliti paradajz i nastaviti dalje da punim teglu. Sipat ću još malo paradajza u teglu. Teglu ne punimo do vrha. I još malo ćemo posoliti paradajz. I tako idemo da punimo i drugu teglu.
Prebrisat ću vrhove tegli i zatvorit ću tegle sa čistim i novim poklopcima. Pripremit ćemo tegle za pasterizaciju. U šerpu na dno stavljam krpu i unutra ređam tegle. Isipat ću vodu u šerpe do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda priključa kuvaću 30 minuta. I nakon 30 minuta kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Možete koristiti kao salatu ili dodatak raznim jelima. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, opeću kilogram čeri paradajza. I ovako opren čeri paradajz iseći ću na polovine. Paradajz sam isekla i sada mi treba jedan pleh obložen papirom za pečenje. Paradajz ređam u pleh da ovaj sočni deo bude okrenut ka gore. I tako ćemo poređati sav paradajz. Ovako poređeni paradajz ću začiniti. Prvo ću dodati sol. Dodat ću i šećer. I dodat ću sušenog origana. I ovako pripremljen paradajz nosim u rernu na 100 stepeni da se suši 3 sata. I evo nakon 3 sata sušenja kako treba da izgleda paradajz. I sad ću ga ostaviti u rerni sa odškrinutim vratima da se totalno ohladi. I evo kako izgleda sušeni paradajz kad se potpuno ohladio u rerni. Evo pogledajte. Samo vam treba volja i strpljenje i dobit ćete fantastičnu ovu salatu. Sad idemo da punimo u tegle. I paradajz stavljam u prethodno čiste i sterilisane tegle i napunit ću ih do polovine. Zatim ću staviti 3 čena belog luka i napunit ću teglicu na kraju sa paradajzom. Kada sam napunila teglicu sa paradajzom, stavit ću malo svežeg bosiljka. Jedno par listića. Kada sam stavila bosiljak, dodat ću i par listića svežeg origana. I teglicu ću napuniti maslinovim uljem, ručno ceđenim, da prekrije paradajz. Ovako napunjenu teglicu zatvarate uvek sa čistim i novim poklopcima. Dobro zatvorite, zategnete i nemate bojazni da će se bilo koja zimnica pokvariti, pa i ova salata. Na isti način ću napuniti i drugu teglicu.
Ovako pripremljen sušeni paradajz čuvajte na tamnom i hladnom mestu. Sušeni paradajz koristite za pripremu raznih vrsta jela. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!